Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Ponovo se družimo nakon malo veće pauze sa novim receptima i u novom ambijentu. Nadam se da će vam se dopasti kako će sve ovo izgledati u narednim videima. Za prvi video odabrala sam da pripremim za vas plazma torticu sa malinama koja se priprema bukvalno za 15 minuta. Nije potrebno puno sastojaka, vidjet ćete već u nastavku kako ide priprema, a ja ću također ispod u opisu videa napisati detaljnu specifikaciju sastojaka šta vam je potrebno, kao i kratak opis. Krećemo na pripremu da ne gubimo puno vremena. Od sastojaka će nam biti potrebno 400 g kisele pavlake, 200 g šećera u prahu, 500 ml hladne slatke pavlake, 500 g mlevenog plazma keksa i po ukusu 300 do 500 g zamrznutih malina. Ukoliko volite da dezert bude malo kiselkastiji, možete dodati i 500 g zamrznutih malina, a ukoliko volite da ipak to bude malo manje kiselkasto, onda dodajte 300 g zamrznutih malina. I sada krećemo sa pripremom. U činiju prvo dodajemo kiselu pavlaku i dodajemo šećer u prahu. Sada ćemo kiselu pavlaku i šećer u prahu samo kratko umutiti da se sjedini. I dodajemo polovinu slatke pavlake. Umutimo to sve zajedno. I zatim dodajemo ostatak slatke pavlake. Kada smo sjedinili kiselu pavlaku i slatku pavlaku, smesa izgleda ovako i sada dodajemo mleveni plazma keks i na kraju maline. Dodajemo mleveni plazma keks i ručno ćemo umešati tako da se sve lepo sjedini. Ono što je važno da pazite jeste da ne ostane suvih delova keksa, tako da sve dobro promešajte tako da se sjedini. Kada smo sjedinili plazmu sa kiselom i slatkom pavlakom, smesa izgleda ovako. Činit će vam se da je dosta gusta, ali kad ubacimo maline malo će se razrediti i taman dovoljno da kad izvadimo iz kalupa torta stoji čvrsto. Sada dodajemo maline. Kada nam je smesa spremna, pripremila sam kalup koji je prečnika 22 cm. Ukoliko želite da tortica bude niže visine, slobodno pojačajte prečnik, a ukoliko želite da ipak bude malo viša, smanjite ga. I sada smesu ubacujemo u kalup. Ja koristim kalup koji je podesiv po širini i također koristim acetatnu foliju koja mi olakšava kada kolač ili tortu vadim iz kalupa, samo je skinem sa strane i kolač ili torta bude lepo zaglađen sa strane i izgleda mnogo lepše. Sada smesu ubacujem u kalup i pazim da mi ne ostanu šupljine u filu, tako da ću sve ovako potiskati, tako da ne ostanu te šupljine koje će se kasnije videti kada budemo sekli ovu tortu. Kada sam fil prebacila u kalup, gledam da ga što bolje poravnam, tako da kada budemo stavljali šlag, torta bude lepa i ravna. Kada sam poravnala torticu, nosim je u frižider na minimum 3 do 4 sata, a možete je staviti i u zamrzivač na oko 2 sata. Nakon što je torta odstojala u frižideru preko noći, ja sam je izvadila iz kalupa i sada ću umutiti šlag sa hladnom kiselom vodom i premazat ću torticu i spremna je za posluženje.
kada sam umutila šlag. Uvek šlag mutim sa hladnom kiselom vodom, to mi se pokazalo kao najbolje jer šlag onda bude zaista čvrst i lep kremast. Samo ću sa gornje strane staviti šlag na torticu i možete je odmah seći i poslužiti. Ukoliko je budete pravili po ovom mom receptu, pišite mi u komentaru kako vam se dopada, a možete mi dati neki predlog ili neke svoje recepte podeliti sa mnom u komentaru, pa eto, da snimimo neki video i po nekom vašem receptu. Na kraju ćemo tortu dekorisati. Ja ću staviti malo malina, malo lista mente i odmah ću je iseći i poslužiti. I evo je, završili smo pripremu plazma tortice, aktivno bukvalno 15 minuta posla kao što ste i vidjeli. Ukoliko budete pravili, pišite mi u komentaru kako vam je ispalo, lajkujte ovaj video, podelite sa prijateljima i nemojte zaboraviti da me zapratite. Vidimo se u narednom videu.